Socijalno preduzetništvo je razvojna šansa koju Srbija jednostavno mora da iskoristi. U nekim razvijenim zemljama socijalno preduzetništvo je čak postalo treći stub ekonomije. Kod nas nikada do sada nije bilo čak ni zakonski regulisano. Socijalno preduzetništvo je prilika da oni kojima je teško, oni koji se nalaze sada na marginama društva, mogu svojim radom da promene svoj položaj, mogu svojim radom da svoj život učine vrednim življenjem. Socijalno preduzetništvo je nešto što svakako moramo zakonski regulisati, treba da učimo od onih koji su to već uradili, treba da učimo od njihovim greškama na prvom mestu i svakako da Srbiji po prvi put omogućimo da se kroz zakon o socijalnom preduzetništvu zaista posveti radu onih koji radom treba da promene sopstveni položaj.